Cleo! Acu, ne sad! A je muzika! Ide! Vrati tu pesmu, vrati tu pesmu! Polako, a se moj naglo kočiš! Drž se, vepti! Levo! Vozi! Drž se, dami! A ne, posli! Levo, levo, Acu, levo! Koči polako, polako, polako. Tako. Gde si, Neđo, brate? Evo. Sad ga drži. Dobro, dosta je bilo.